Veliko mi je zadovoljstvo što sam izabrana u grupu od nekih 10 žena koje imaju šta da prenesu studentkinjama koje tek razmišljaju o tome ili sanjaju da naprave neku veliku karijeru u oblasti u kojoj su izabrali. Pa razmišljala sam dok sam dolazila ovamo šta da im poručim na ovom malom sastanku i druženju. Svakako da moraju da budu veoma uporne, da vole ono što su izabrale, jer to ne može da uspeh da se napravi ako radite nešto uporno, ali ne volite to što radite. Da morate stalno da radite na sebi, da učite svaki dan nešto novo, da budete pomalo u trendu, ali u struci, zanimanju, profesiji koju ste izabrali i naravno da se ne obazirate na to kako drugi vas vide svojim očima, nego je najvažnije da u svojoj glavi imate viziju šta vi hoćete od vašeg posla i koji je to cilj koji želite da ostvarite. I naravno, kao neko ko počeo politikom se bavi pre 28 godina, rušila sam mnoge predrasude o tome šta će jedna žena mlada uopšte u politici. Ali nije to bilo samo u politici. Moje drugo zanimanje je svakako advokatura i advokatura je važila, pa važi i pomalo i danas za takozvani muški posao. Svedoci smo da poslednjih nekoliko godina je prava poplava ženskih različitih konferencija u našoj zemlji. Održavaju se uglavnom u Beogradu. Mi smo želeli da napravimo nešto izmešteno iz glavnog grada, znači da bude ovde kod nas u Novom Sadu i da bude drugačije. Da prosto okupimo neke žene koje su vrlo uspešne u svojim karijerama i to u oblastima biznisa, znači preduzetništva, u oblastima kulture i medija i mlade studentkinje i mlade preduzetnice koje su tek zakoračile u život i zakoračile u karijeru. U želji da u toj interakciji i ovim govorima koje ćemo čuti danas, a ostalom i u njihovom druženju, one nešto od njih nauče i o zabludama i o nekim stvarima koje su možda pogrešno činile i greškama koje su pravile i o savetima, naravno, u kom pravcu da idu. Nakon ovoga ručka u Sheratonu imat ćemo vođenu turu u Galeriji Matice Srpske, u kojoj i dalje traje izložba koju je postavio British Council Žena po meri društva. To je izložba britanski i srpski slikar. Isto mislimo da je vrlo zanimljiva i da se uklapa ovaj koncept. Pošto je vetar napolju, nećemo imati ovu vođenu turu slavne Novosađanke, ali će vodič doći u Galeriju Matice Srpske i ispričati upravo o tim nekim slavnim Novosađankama, kakva je bila Milica Tomić ili Mileva Marić-Einstein i tome kako su oni u nekim drugim vremenima pre 100 i više godina uspele se izbore u ovom uglavnom i dalje muškom društvu. Smatram da snaga i uspeh i lični, ali jednog društva svakako ne dolaze od znanja koje čuvate za sebe, već iz nesebične podele znanja. I zato smatram da su ovakve akcije koju je Color Media Communication organizovao upravo jedan sjajan put za ohrabrivanje mladih žena, deljenje iskustava i naravno znanja, ali to se uvek nekako završi što sa ovakvih aktivnosti odete vi koji ste došli da podelite svoje znanje zbog iskustva, odete ispunjeni za jedno novo i drugačije znanje. Pa drago mi je da danas možemo pristupiti još jednom događaju koji ima za cilj da afirmiše i promoviše žensko preduzetništvo. Ove godine smo imali mnogo događaja, grad Novi Sad, Gradska uprava za privredu su podržali većinu tih događaja i zajedno sa udruženjima žena preduzetnica radili smo na, kažem, promociji ženskog preduzetništva. Ne samo na promociji, nego i konkretnim merama trudili se da pomognemo. Kao što znate, grad Novi Sad već nekoliko godina ima u svom akcijnom planu zapošljavanja liniju koja se zove samo zapošljavanje žena. Svake godine nekih 70-80 žena
žena dobije sredstva da pokrene sopstveni biznis, a ove godine po prvi put smo kod Ministarstva za inovacije i tehnološki razvoj konkurisali sa jednim projektom i dobili sredstva koja smo namenili ženama koje već posluju da damo podsticaje za unapređenje njihovog poslovanja. Znači, žene ne koje počinju biznis, nego koje već postoje više od godinu dana i koji će ova sredstva sigurno mnogo značiti u narednom poslovanju. Već kad ste pomenuli preduzetnici, da li žele ili ne, mislim da žene po već samoj vokaciji jesu zapravo preduzetnici, obzirom sve ono što stoji pred njih i zašto se verovatno zauzimaju, počevši od toga da budu supruge, majke, a samim tim i u današnje vreme vrlo angažovane i zaposlene. Izazov je veliki, sve više žena se upušta u te preduzetničke vode i ja mislim da je sad pravo vreme zato što imamo podršku bolju nego ikad. I medijsku, i od vlade, i od države, i od raznih organizacija koje se baš sada u ovom momentu bave nama kao temom, ženama preduzetnicama, i ovim putem ja ohrabrujem sve žene koje možda razmišljaju da li da krenu ili ne, da je sad pravi moment baš za to. Svakako je veoma značajno, pogotovo evo pred sam kraj školovanja, jer mislim da možemo da čujemo zaista korisne informacije što će nam pomoći u daljem poslu i biznisu koji bismo želeli jednog dana da pokrenemo. Da li već imate neke plane? Imam, da. Žela bih da otvorim svoju poslastičarnicu, volim da kuvam, spremam hranu, volim i fitness, tako da bi to bilo sklop nečeg značka i zdravog, a ujedno i priprema hrane na zdrav i kvalitetan način.